Kaže, šta ti stalno pričaš, šta ti stalno prigovaraš? Ti stalno nešto imaš protiv svega. Šut, kaže roditeljima, oni su stariji od tebe. Nemoj da se sikiraju, šuti. Šuti žen, kaže, žena je prava uvijek. Ne može žen odgovarati, zato šut, poklop se i govore u redu. Šut, kaže komšijama. Komšija je preće nego rodbina. Ko zna kad će šta trebati i šta će ti valjati. Ne kaže se džaba da kuća prodaje komšija kakav ti je zapravo. Kaže, šuti rodbini, rodbina ti je uvijek u pravu. Nemoj njima govoriti, moraš biti dobar sa rodbinom, moraš biti fin. Ipak je to, rod je, polako, nemoj s njima tako naći. Šut kaže prijateljima, jer samo oni imaju probleme, vi ste tu da ih rješavate. Zato šut, slušaj i rješavaj, tuđe je probleme, naravno. Šut kaže šef na poslu, šta ti imaš stalno prigovara šef na poslu? Šuti, radi šta ti je rekao da radiš. Ako ne budeš šutio, kaznit će te, odbit će te od plati, dat će ti više posla da radiš. Zato bolje ti je da šutiš. Šuti majstoru kojeg si platio da ti nešto radi, jer ko zna šta će ti spušet. Šuti doktoru kad odeš da kažeš nešto da nije ti u redu. Šuti, podmiti ga, dadi mu još više, jer iako je plaćen za to što radi, potrebno je da ti njemu još više da platiš. I zato šuti o tome, plati i šuti. I bit će sve u redu. Ti ćeš ozdrav, njemu super. Šuti ako vidiš da u red čekaš ako ona šalterša tamo igra igrica, jer ako ne budeš šutio, neš nikad doći na red. Jer ti nju trebaš, ona tebe ne treba, razumiješ? Šuti ako vidiš neku nepravdu. Šta te se tiče? Nije na tebi nepravda, boli te briga. Ti se odmakni, šuti, tebi je super. Jer ljudi uvijek više vole laž nego istinu. A pogotovo kod nas su navikli više na laž nego na istinu. Šuti kaže jačima od sebe. Hoćeš da te prebiju? Češ se protiv jači ti nešto borit, nešto svoju pravdu tjerat. Zato bolje ti je šuti, poklopi se, bići u redu i tako je. Šuti policiji kad te zaustavi, kad te hoće neku bezveznu kaznu pisati jer zato što ti ne može ništa naći. Jer ko znaš, može ti nekad i zatreba ta policija. Ako već nemaš para da ih podmitiš. Šuti bobo, on će tebi naći neku kaznu ako ti ne budeš šutio. Zato šuti, reci u redu je. Svaka vama čast. Šut kaže jer šutnja je zlato. Ne moraš ti uvijek biti crna ovoca. Što ti imaš uvijek nešto prigovarati? Šta ti prigovaraš? Šta se praviš pametan? Ko si ti? Šta ti? Ti misliš nešto kao pametan pa ti sad svima možeš kao nešto prigovarati. Šuti, bolje ti da šutiš. Ti misliš da si pametan, a nisi pametan, nisi. Ima ljudi pametniji od tebe, a šuti. Šuti, volan, ko je tebi kriv što ti vidiš što drugi ne vidi? Šuti, ko je tebi kriv što ti nisi na funkciji, a drugi jest? Na način na koji je došao na funkciju. Šuti što je drugom dobro, a tebi nije. Ko je tebi kriv što se ti nisi izborio? Ko je tebi kriv što tvoja baba nije se izborio za tebe? Zato šuti, bolje ti je sagnit se, pogni glavu i vići da, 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 jer dalje ćeš dogurat nego da ustaneš, pokažeš hrabrost i kažeš ne.